Sa mnom u studiju je Goran Vladić, on je direktor škole Mara Mandić za osnovno i srednje obrazovanje. Želim vam dobro jutro. Pa šta kažete vi na ovoj ruži, ovako vam se dopalo, pošto smo zajedno sad gledali, zanimljivo, niste znali da postoji. Lepo i zanimljivo i inovativno, hvala Bogu. Evo, počela školska godina za vas, vaše učenike i vaše kolege. Nekako se svi malo tokom leta opustimo. Da li ima više odeljenja i kakva je, recimo, razlika u odnosu na prošlu godinu? Da. Znači, nova školska godina, novi izazovi, kao za sve škole, tako i za našu. Naša škola je ostala na istom broju odeljenja. Izgubili smo jednu u višim razredima, ali smo dobili jednu u nižim. Znači, imamo dva prva razreda u ovoj školskoj godini. Kako, recimo, sad smo rekli đaci prvaci, ali rekli ste mi da postoji i obdanište. Moram da pitam kako roditelji prihvataju da dete ipak treba, kako mi kažemo, specijalnu školu. Mi apsolutno, moram da kažem, imamo neke predrasude. Ja sam bila i kod vas to je sasvim drugačije i ljudi mislim da greše. Da li je onda velika greška ako roditelji malo oklevaju pa žele da dete krene u redovnu školu, ali onda shvatite da ste ga stavili u odeljenje gde on ne može da se snađe i da li ima mogućnost da se u toku godine prebaci? Znači, naravno da ima. Roditelj kao zakonski normalan staratelj je jedini koji bira pravi put za maloletno dete u trenutku. Škola naša je otvorena za sve sugestije, dogovore. Naravno da će naš stručni tim doneti pravu odluku i reći roditelju šta misli o napretku deteta i samim tim posle zajedno sa roditeljem se donosi odluka da li će ići u redovnu školu ili će ostati kod nas, ako je bio kod nas u sistemu, da kažem. Znači, postoji ta mogućnost. Evo, mi imamo ove kadrove iz vaše škole, ali treba da dođemo da snimimo to mnogo bolje, zato što, moram da kažem, škola je jako napredovala. Imate jako puno nastavnika koji negde brinu. Rekli ste da ako primeti nastavnik ili učitelj da je dete napredovalo, znači predlaže roditeljima da treba da pređe u drugu školu. Nekad su deca zatvorena, nekad nisu baš svi ni spremni. Istog trenutka krenu u prvi razred baš onako kako zakon predviđa. Tako je, lepo ste rekli. Znači, u našoj školi rade stručnjaci, defektolozi različitih profila koji procenjuju decu, rade sa njima i normalno se sastaju sa roditeljima i njima predlažu ono što je najbolje za njega. U posljednjih par godina škola menja izgled u smislu da se renovira, da se menjaju stare stolarije, pločice, vrata, kapija, naravno zahvaljujući gradu i timu za projekte. Ne propuštamo ni jedan značajan projekat da konkuriša. Pa zato ona sada izgleda potpuno drugačije. Naravno, meni je drago zbog toga. Pa doći ćemo, eto, to da pribeležimo samo malo ovako nekih kadrova. U svakom slučaju, htela sam da vas pitam, znači, postoji i srednje obrazovanje. Ono što je jako bitno, mi smo snimali neke vaše učenike gde vam mogu reći da sam se jako iznenadila koliko se oni usavrše i ono što je dobro, posle srednje škole oni mogu da dobiju i posao. Koja su to odeljenja i kako roditelji prihvataju da dete, recimo, nauči neki zanat? Znači, u našoj školi postoje tri smera. To su cvećar, vrtlar, tekstilni šivač i pomoćnik autolimara. Prvi cvećar, vrtlar je dvogodišnji, a ova dva ostala su trogodišnje obrazovanje. Znači, naša deca se tu usko specijalizuju za zanimanje kojim će se baviti. I kasnije, nadam se sad i u dogovoru sa gradom i sa higijenom, da ćemo možda i zaposliti par naših đaka koji su završili školovanje u... To je jako bitno, jer će moći da dobije odmah posao i to je nešto što je negde svima najvažnije, svima nama da mogu da rade. Rekli ste mi da ne postoje odeljenje za autizam, ali da postoje deca koje pohađaju školu, ali da su oni toliko različiti u svakom pogledu i da neki zaista baš dobro napreduju. Tako je. Znači, u školi trenutno imamo 12 učenika koji imaju dijagnozu autizma. Rekli ste malo veći broj nego ranijih godina. Pa da, nažalost, deca imamo više upisnika. Deca su raspoređena u odeljenja sa drugima, znači nemamo posebno odeljenje.
Pa i to je jedna dobra sugestija, nema razlike, kako bih rekla. Tako je. Nemamo prava da ih negde mi sad kategorizujemo da li ovako ili onako. Tako je, nema razlike, samo mogu da napomenem da u našoj osnovnoj školi sva deca rade po individualnom obrazovnom planu, takozvani IOP 2, i za svako dete se ispisuje poseban plan i program koji može da se menja, naravno, u slučaju napredovanja, ako su postavljeni veliki ciljevi i tako. Ove prvaci, koliko bude njih u odeljenju, s obzirom da smo rekli da ima preko 100 vaspitača, ajde tako da kažemo, oni onda imaju mogućnost da se bave sa manjim brojem dece, što isto takođe važno. Nama zakon i pravilnik o stručnom uputstvu, to je o broju odeljenja, dozvoljava da u zavisnosti od stanja deteta formiramo odeljenja sa 4 do 6 učenika u osnovnoj školi, a u srednjoj od 6 do 12, i mi koristimo, da kažem, tu mogućnost kako bi mogao defektolog da se posveti bolje i više sa manjim brojem učenika u odeljenju. Rekli ste mi da, eto, možda je to malo reklama, ali da su dobili patike u velikom broju, i to je jako važno da, eto, roditelji za patike budu oslobođeni da plate. Jeste. Znamo i sami, svaki dinar je dragocen kad se kreće septembru u školu. Naravno. Mogu da kažem samo da su kod nas i udžbenici i sav pribor besplatan. Užina koju finansira grad i deče radost, preko nje se hrane deca. Takođe je nova radost i mi ćemo na Divčibare krenuće. Pa sve imate lepe vesti. Tako i to je, i to je za nas, za naše učenike besplatno. Veliku donaciju moram da spomenem, mislim da nijedna škola u Srbiji, izvinjavam se, nije dobila donaciju od 180 pari patika, N sporta, moram da nakrajim, i 90 rančeva imamo koji ćemo podeliti deci u odnosu kako kome treba. Pa to onda faktički znači da pored besplatnog školovanja potrudili ste se da uz pomoć grada i sponzora oni apsolutno imaju sve, od ishrane, pa evo obuće, rančeva. To su velike stvari. Često roditelji nisu u mogućnosti, različite su kategorije, nisu u mogućnosti da to deci priušte, a nekako su mi onda svi tu jednaki, pa mi je to pravedno. Jeste. I nisam napomenuo, i prevoz im je besplatan, znači grad im obezbeđuje prevoz, to je popularne markice, i rekao sam užinu, znači samo treba da imaju volju da dođu u školu, a tu ih čeka stručni kadar, motivisan, vredan i onaj zarad. Oni su imali neko takmičenje, vi ste imali za vikend, vaša škola je otvorila vrata, šta je u pitanju? E, takođe da, mogu da se pohvalim da je škola bila domaćin državnom prvenstvu u boćanju. To je bilo takmičenje 10 gradova, odnosno timova specijalne olimpijade. Naš tim, gradski sportski klub Kliker, je osvojio 3. mesto na takmičenju u toj kategoriji. E pa lepo. Možda za sam kraj razgovora da kažemo i to da roditeljima nije lako kada se sad suoče da možda dete ima neki problem koji, ako bi krenuo u redovnu školu, bi možda bio još izraženiji. Kakav je taj razgovor psihologa, defektologa, da ohrabri tog roditelja, da to jednostavno nije toliko strašno, nego da je važno da nađe dete pravo mesto gde može da napreduje. Kad kažemo škola za osnovno i srednje obrazovanje, je li tako pun naslov Mara Mandić, mi koji uvek se tu nekako provuče ono specijalno, iako to ne piše u tom naslovu. Ja mogu da kažem da smo skoro u maju mesecu dobili status resursnog centra. Tu nas čekaju još novi izazovi i nova, da kažem, otvaranja ka gradu. Ojačali smo svoj tim sa stručnjakom koji je završio psihoterapiju. Želimo da otvorimo liniju otvorenu za roditelje koji u bilo kom smislu trebaju pomoć, da mogu da zovu, da se posavetuju sa stručnjakom. To je jako važno. Naravno, možda nekog je sramota da dođe, možda da pokuca na vrata, da pita, ali ovom prilikom stvarno kažemo da je škola posebnog duha, otvorena za sve, šta god treba nekom, nek dođe da se posavetuje, stvarno ćemo mu dati najbolji savjet. Može čak i da proba, je li tako? Tako je.
mogu tako da kažem, dete ima pravo da pređe i u školu osnovnu drugu. Takođe ima mogućnost da ako roditelj shvati da kad dete krene u osnovnu školu, to baš ne ide tako kako bi možda trebalo i ne napreduje, isto može da dođe i da se posavjeti. Ali eto, ja sam sigurna kad sam dolazila da bi vi jednostavno omogućili da dobije sve informacije i da mu negde olakšate tu odluku. Jer je to, je li tako, odluka samo roditelja? Odluka je roditelja, naravno. I tu smo da pružimo svu stručnu pomoć svih stručnjaka koji rade u školi, da nađemo najbolje rešenje za svako dete koje ima potrebu za pomoć. Vaša škola se zove Mara Mandić. Bilo je reči da bi želeli da promenite ime. To je u proceduri. Tako je. Pokrenut ćemo ponovo proceduru da promenimo ime u škola Saša Božović. Smatramo da je Saša zaslužio da se jedna škola u gradu zove po njemu. Ispred škole se nalazi mural našem Saši. Saša je uvijek bio jako čest i dobar gost, nasmejavao decu, čitao im pesmice. Da, on je zaista bio onako posebno. Da, bio je čovjek velikog srca i nadam se da ćemo uspeti tu inicijativu da sprovedemo u delo. A ja se nadam da će sad i te divčibare i sve to što ste nabrali, jako mi se dopada da sva deca imaju mogućnost da eto besplatno borave, jer to je divno odmarališta i tamo je jednostavno, pored toga što može i nastava da se održava, sigurno sam da će oni uživati. Tako je, oni zbog korone su već 3 godine nismo išli, oni non stop pitaju za to. Ja kažem ovom, zahvaljujem se gradu jer grad izdvaja sredstva i to njima omogućava da bude besplatno. Sa njima naravno idu njihovi nastavnici, to njih 16 plus 2 medicinske sestre koji ih prate non stop. Svi jedva čekaju april mesec i tad nam je termin, tad smo dobili. Ono što je negde dobro jeste da ako je nastavnik posvećen, naravno, on najbolje poznaje dete i taj napredak. A kao što mi smo i snimali decu koja su završila te smerove i koji zaista to toliko temeljno rade i jednostavno posvećeni su izuzetno tome. Čini mi se da ono što njih zaokuplja njihovo interesovanje je onda stvarno detaljno. Tako je. Znači, oni su konkretni, jasni, detaljni i kad rade nešto, rade s ljubavlju i jeste. Takvi su i u školi. Da kažem, stvarno imamo odličnu decu koja slušaju, vole svoje nastavnike i oni im neizmerno pružaju tu ljubav, valjda to se razmenjuje i osjećaju se međusobno. Hvala vam. Nama ostaje da vas posetimo i da vidimo kako to sada izgleda. Želim eto da i školska godina bude onako kako treba i da deca što više nauče, naravno i da idu na te divčibare.